Šta je to? Šta ti se desilo? Moje vozilo je uništeno. Kako ću da se vidim sa mojom ljubavi ako izgledam ovako? Hej, mislim da imam rješenje. Prati me. Stvarno? Hajdemo onda. Ja sam Bad Girl, by the way. Drago mi je što ste upoznala. Ja sam Belle. Idi se očisti dok ja nađem odjeću za tebe. Okidoki. Hajde, možeš ti to. U redu. Mislim da ne stoji baš dobro na tebi. Ne! Izgleda odvratno na meni. Nikad neću naći savršeni outfit. Moj date je uništen. Nemoj da gubiš nadu. Naći ćemo nešto što će ti se svidjeti. Wow, to je to. Izgledaš fantastično. Napokon mogu da izađem sa Batmanom. Savršeno. Sada kad smo ti našli savršen outfit, zver te čeka sa još jednim iznenađenjem. Hvala ti za sve. Ovo ti nikad neću zaboraviti. Wow, moje vozilo! Mnogo ti hvala.